Da li je eventualna normalizacija odnosa između Srbije i Kosova patriotski ili izdajnički čin? Da li je nastavak evropskih integracija dobar za sledeće generacije ili za njih bi bilo bolje da se njima prepusti rešavanje kosovskog problema u nekim drugim okolnostima? Kakve te okolnosti u budućnosti mogu biti? Da li zajednica srpskih opština zatvara priču o podeli Kosova između Srbije i Albanije? Da li je ona u interesu Srba koji žive na Kosovu? Ako jeste, zašto su neki koji se samo proglašavaju za patriote protiv zajednice srpskih opština? Da li iza svega stoji ruski interes da se Srbija odvoji od Zapada i veže za interese Moskve? O ovome govore Dragan Šormaz iz Srpske napredne stranke, Aleksandar Šešelj, Srpske radikalne stranke. Pozdravljamo naše goste, posebno Šormaz se ovde već odomaćio, a pozdravljamo gospodina Šešelja koji je prvi put. Hvala vam. Da. A, i, ako je prvi put, za vas. Da počnemo od... Hoćeš ti? Od njega, da. Izvoli. Pa ono što je najaktuelnije, predsjednik Vučić je rekao, prihvatamo koncept nemačko-francuski sa jednom rezervom, radit ćemo na njegovoj realizaciji i dogovorili smo se sa petorkom da zamrznuti konflikt nije rešenje. Nije on baš rekao da prihvatamo nemačko-francuski koncept, on je rekao da prihvata se nekakav predlog, nije precizirao koji je. Negde je javnost ostala uskraćena za informacije posle tog njegovog obraćanja, onako bilo su vrlo šture te informacije, ono što je on izjavio, to je vrlo kratko trajalo, neobičajeno za njega. Ja mislim, ovo iz vaše najave je vezano za normalizaciju, dakle da je svako valjda za normalizaciju odnosa na Kosovo i Metohiji, ako normalizacija podrazumeva da se ne puca na srpsku decu kada se oni vraćaju sa Badnjacima, da se ne krade i ne kolje stoka Srbima, pogotovo južno od Ibra, da Rosu ne upada u apoteki i ostale neke trgovinske radnje ili već gde u Severnoj Mitrovici i hapsi Srbe koji su dojuče bili u policiji Kosova za nekakve navode izmišljene ratne zločine i sl. Ako je to normalizacija, onda smo za normalizaciju. A normalizacija najčešće iz zapadne perspektive iz tog narativa znači odreknite se od Kosova, odnosno priznajte nezavisno Kosovo, razmenite ambasadore, misije, kako oni već to zovu, i ne blokirajte se međusobno na tom putu takozvanih famoznih evropskih integracija. O tom francusko-nemačkom predlogu ne možemo mi da pričamo zato što on nije ipak javan predlog. To se pojavilo nešto u nekim albanskim, pre svega medijama, Albanian Post, ja mislim da je to prvi objavio. To ono još prvi put, da. Da, i sada tu se naslučuje o čemu se tu tačno radi. Ako je to zaista istina, onda je taj predlog pledoaje za nezavisno Kosovo. Imajući u vidu član 4 koji posebno naglašava da Srbija i Kosovo su saglasni da se neće međusobno predstavljati, da će svaka, odnosno svaka zemlja, predstavljati samu sebe u međunarodnim odnosima, to znači Kosovo u Ujedinjenim nacijama, a to znači nezavisno Kosovo i za Srbiju i za svaku drugu članicu Ujedinjenih nacija po sistemu kolektivnog priznanja. E sad postoji i ta, isto taj zapadni narativ i ta fama o tom zamrznutom konfliktu, kako je to nešto katastrofa, kako to jedva čekamo da se odmrzne, doći će neodgovorni pojedinci pa će da urade ne znam šta. Ja mislim da to nije istina i da to uopšte ne odgovara činjenicama. Vi imate mnogo teritorijalnih sporova u svetu, negde zaista dođe do povremenog puškaranja, nasilja, vojnih sukoba, a negde kao na Kipru već 50 i nešto godina nema vojnih sukoba i sasvim normalno život funkcioniše, a Kipar je čak i članica Evropske unije. Ja smatram i mi srpski radikali smatramo da ukoliko ne možemo da dođemo do rešenja za pitanje Kosova i Metohije koje je bilo u našem interesu, u svakom slučaju zamrznuti konflikt bolje rešenje nego neko rešenje koje bi podrazumevalo da se Srbija zauvek odrekne od Kosova. Dakle, zamrznuti konflikt bez obzira na ono što ste na početku rekli, pucaju na srpsku decu. Pa, ali onda je to stvar ucene, ako je to tako. Dakle, znači, to nosi zamrznuti konflikt. Ako nije to tačno, nemojte, pa nije baš to tako stalno. Pa i mnogo šire od toga. Samo polako, dakle, prvo, nije sada pretnja, ako valjda nije pretnja, ja se nadam da nije, da ukoliko vi ne pristanete na ovo naše zapadno rješenje, pucat ćemo na srpsku decu i radit ćemo raznorazne stvari, šikanirat ćemo. To još nisu rekli. Dakle, ne možemo da, ako stvari tako posmatramo, onda smo mi u mnogo većem problemu nego što to zaista tako sada jeste. Mi smatramo da jednostavno hoćemo da se borimo i mislimo da je to treba da bude opšti stav
stvar nacionalnog konsenzusa, da se borimo za Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. Onoliko koliko je sada u našim mogućnostima. A to je pre svega da se ne odreknemo i da ne dozvolimo da Kosovo i Metohija, odnosno Republika Kosovo, postanu članovi Ujedinjenih nacija, pošto bi to značilo da sva ona naša borba prethodna, da Kosovo ne postane član UNESCO-a ili Interpola, pada u vodu, pošto sve članice Ujedinjenih nacija su automatski članice Interpola, dakle, i UNESCO-a. Dobro. Također i povlačenje priznanja. Šta bi nam sve to značilo, što je veoma jedan veliki diplomatski i politički uspjeh, naravno, ove vlasti predsjednika Vučića, što je 28, je li tako, država povuklo priznanje nezavisnosti u posljednjih 7 godina. Ako Kosovo postane član Ujedinjenih nacija, svaka zemlja članica Ujedinjenih nacija priznaje svaku drugu i jednostavno to je opšti princip i to ne može da se ništa promeni. Pa nije baš opšti princip, evo da krenemo od ovoga. Pa evo recimo Crnu Goru do sad nije priznalo 70 država članica. Ali iz protokolarnih razloga. Članica Ujedinjenih nacija. Oni su prećutno priznali zato što oni nisu poslali notu. Ja se slažem, Kamerun, ja mislim da se često spominje. Znači 70 država članica nije zato što nije obavezno. To je iz protokolarnih razloga. Bilateralni odnosi jednostavno se nisu setili. Nemaju nikakve ekonomske odnose, nemaju, znate, ali je Crna Gora postala članica. Ali je to nepotrebno pošto je članica Ujedinjenih nacija. Znači, u tom smislu oni sarađuju u toj zgradi u Njujorku, ali nemaju razmenjene note. Druga stvar koju ne bih, pre nego što mi postaviš pitanje na jednu još stvar, želim da reagujem, ne treba upoređivati sa drugim situacijama, jer nijedna nije ista. Naprimjer, Kipar. Dve države koje su najzainteresovanije za slučaj Kipra su Turska i Grčka, obe su članice NATO-a. Mi bismo mogli da uporedimo. A Kipar nije? Kipar nije, ali govorimo o tome da je na Kipru mirno i da postoje linije. Ja sam bio na liniji razdvajanja na toj zelenoj liniji dva puta. Jel to znači da onda zamrznuti konflikt nije svaki isti? Bio sam na osmatračnici vojnoj, izvini, nisam te prekidao. U redu. Znači, mogu da iznese svoj argument. Bio sam na osmatračnici Ujedinjenih nacija i posmatrao Farmagustu, koja se sad, ne znam kako zove, na Turskom, sa dvogledima i kako tamo, mislim, nema života. Mislim, ono, neke su prozori, jer niko ne ulaže u Tursku Republiku Kipar, osim nešto malo Turske. Razumete? I sad, to bi moglo da se uporedi kad bi Srbija bila članica NATO-a. Pa Srbija je članica NATO-a, Albanija je članica NATO-a, pa imamo sad tu neku mirnu situaciju i neko... Ali ovako ne možemo da uporedimo. Nije upoređujuće. Nismo ni članice Evropske unije, Kipar jeste članice Evropske unije. Znači, to ne može da se uporedi. Ima još jedan argument, ako već, samo da... Kipar je za 40 i nešto godina priznala samo jedna država na svetu. Tursku republiku. Tursku republiku, samo Kipar. A Kosovo je priznalo 22 države Evropske unije. Prema tome... I 90-ak država članica organizacija. U celosti ušao u Evropsku uniju. Dakle, nije samo onaj deo pod grčkom kontrolom ušao u Evropsku uniju. Zato što ga sve države članice priznaju... Jel to nije politika dvostrukih aršina i licemerja sa strane Evropske unije da se sada traži nešto od Srbije što nije isto važilo za Kipar kada govorimo o pitanju Kosova i Metohije. Jedino kod Srbije postoji to poglavlje 35 koje govori o nekakvoj trgovini teritorijom. Ne kaže se naravno tim rečima, ali to to podrazumeva. Ali to je posledica toga što su ga tolike države priznale Kosovo, a nisu priznale Tursku republiku. U svakom slučaju Kosovo nije postalo član Ujedinjenih nacija. Ali nije uporedivo, ja sam samo rekao da nije uporedivo za te konflikte. Ali onda nije svaki zamrznuti konflikt isti. Pa nije. Ali onda nije zamrznuti konflikt svaki isti. Ja sam hteo da pitam sledeće. Ovo. Hoću ga pitam isto bre ovo što si pitao i gospodina Šešelja. Dobro, pitaćeš ga. Samo da, ovo, u tačka 14, tačka 14 Briselskog sporazuma kaže Srbija neće ometati Kosovo na putu ka evropskim integracijama. Znači, kako je moguće? Ne damo vam u Ujedinjene nacije, a u Evropsku uniju može. Pa malo pre ti je rekao Milivojević da nema veze sa 1244. Tačka 14. Ja sam pitan. Jeste u potpuno pravu. Kakva veze ima sa 12.44? Potpuno je u pravu Zoran Milivojević. Malo pre Milivojević ti rekao mi si i razradio. Ali mi smo potpisali. Jel ti čuješ šta ja govorim? U članu 14 Briselskog sporazuma kaže da se... Šta nas briga da li će takozvano Kosovo postati član Evropske unije? Njihova je perspektiva isto beznadežna kao i naša što se tiče evropskih integracija. To nije tačno. Zašto mi nemamo ništa protiv da oni budu u Evropskoj uniji, a imamo protiv Ujedinjenim nacijama? To mi je objasno. Kako da objasnim? Mislim, onda možemo da računamo da se Evropska unija... Ne vjerujem da nemaš odgovor. Evropska unija, pa... Znate kako, verovatno
smo potpisali to u tom trenutku zato što je Kosovo još nije ni kandidat, ali ima ih u Evropskoj uniji koji govore o tome, ja sam to čuo više puta, da mogu i neki regioni da postanu članice Evropske unije. Naprimjer, imate situaciju da nije članica Evropske unije Falklandska ostrava. Je li Falklandska? Jeste, to si govorio i prošli put. Falklandska ostrava, Falklandska ostrava, Argentina. Da, da, kod Argentine. Farska ostrava sa danskom slučaju. Sa danskom slučaju. Danski slučaj. Nisu članice Evropske unije, a Danska nema ništa protiv. Iako ih ne priznaje formalno pravno, Danska ne priznaje Farska ostrava, koja su se odvojila od Danske. Nije tačno. Nije, oni su deo Danske. Oni imaju specijalan zakon kojim su uredili to pitanje. Ali to taj specijalni zakon je ustav. To neke države znaju. I što kaže, on igra se i futbal, ima i tako dalje. Što bi to nešto trebalo da bude sporno? Imaju i svoj broj. Ne treba. Nije sporno. Farska ostrava imaju telefonski broj drugačiji od Danske. Ima, na primjer, eksteritorijalna je za... Eksteritorijalna su Olandska ostrava. Ovo što je Aleksandar rekao je isto tačno. Ja sam bio na Olandskim ostrovima. Svojevremeno je to u onim pregovorima sa Ahtisarijem 2006. Srbija zvanično predlagala da bude rešenje za Kosovo i Metohiju, pa nisu oni prihvatili u Prištini. Znači, oni su, recimo, eksteritorijalni što se tiče Evropske unije. I tamo je potpuno, recimo, tamo je, na primjer, alkohol jeftiniji nego bilo gde u Skandinaviji. Ajde sad, da se vratimo mi na to. Pitanje kocke i tako dalje. Pitanje za obojicu. Da li se sada pregovara o statusu Kosova, kao što većina onih koji nas gledaju misli, ili je status rešen Ahtisarijevim planom, koji mi ne priznajemo i mnoge države ne priznaju, a oni koji su priznali Kosovo kažu, a sada morate da normalizujete odnose. Kada se govori o normalizaciji sa strane Zapada, pre svega to znači treba da priznate Kosovo. Jer iz zapadne perspektive normalizacija, normalno bi bilo, dakle, Republika Kosovo koja je nastala secesijom od naše teritorije i podrškom isključivo sa Zapada, Amerikanaca i njihovih saveznika, a nenormalno bi bilo poštovanje našeg ustava, Ustava Republike Srbije, koja je međunarodno priznata zemlja članica Ujedinjenih nacija. I to je jednostavno njihova politika dvostrukih aršina, njihova politika sprovođenja njihovih interesa na ovim prostorima. Mislite na one koji su priznali Kosovo? Pričamo o Amerikancima i njihovim saveznicima koji su glavni sponzori takozvane kosovske nezavisnosti. Da li se razgovara o statusu? Ja mislim da ne bi trebalo da se razgovara o statusu. Treba da se razgovara o svakodnevnom životu, ali treba da postoje nekakve crvene linije. I mi treba da izvučemo nekakve pouke iz ovoga što je pričala Angela Merkel. Pazite, Angela Merkel je bila jedan od lidera zapadnog sveta, je li tako? Ona je bila 16 godina nemački kancelar. Ona je rekla da su minski sporazumi, kada je pitanje Donbasa, odnosno Donjecka i Luganska, a minski sporazumi su bili, da vas podsjetim, Donjecki i Lugansk u sastavu Ukrajine sa velikom teritorijalnom i ostalom autonomijom, bili samo paravan, bili samo izgovor kako bi se naoružala Ukrajina i pripremila za etničko očišćenje tih prostora i za uzimanje svih tih položaja koji su... Ali ništa, to je vaša. Ona je rekla da se Ukrajina naoruža i da to oružano... Šta je to značilo? Ona je rekla... Nikada nije rekla etničko očišćenje, nikada nije rekla to. Čekajte, hrvatski model, šta je hrvatski model? Kako nije rekla? Šta je hrvatski model? Šta je to značilo što je rekla? Kako ćemo se vratiti u nazad? Znači, hrvatski model, ogromna operacija izjave. Znači, ne postoje Frankfurt, da bavimo samo mi u Srbiji, niko više. Ukrajina da reši pitanje Donbasa takozvanim hrvatskim modelom. Šta je Oluja ako nije etničko očišćenje, izvinite. Znači, međunarodno priznate države imaju pravo da se bore protiv pobunjenih terorista na svojim teritoriji. Ali imaju pravo da lažu i varaju kada sklapaju sporazume. Ko su pobunjeni teroristi sad? Pa na primjer, Donbasu, Donjecku. Oni međunarodno priznate države imaju pravo da zaključuju međunarodne sporazume kojima je cilj da varaju svog partnera. Vučić je rekao da ovo očigledno će da ide ka svom nekom rešenju. Što izbjegavaš odgovor kova? Pitanje koje hoće da postavim Šormaza. Hoće li ovaj proputinove antievropske snage... Mogu ovo pitanje da čujem. Da li će proputinove antievropske snage da ga optuže za izdaju? Molim te, Dragan. Hoće? Hoće sigurno. I već se priprema na to. Mada je meni interesantno da su ga najviše zbog ove izjave kratke o koje je govorio gospodin Šešelj napali Boris Tadić i Vuk Jeremić.
Najžešće su ga ono... Skija se negde na Kopali koji razmišlja o tome. Mada i on pitanje koje državljanstvo... Evo, ima u novinama, ima u novinama. Dobro, pusti ga da govori. Ali najviše su ga napali... Pa rekao je da ga napao Vučić, ovaj Jeremić. Pa rekao sam da ga je Vuk Jeremić. Aj, nemoj me te fore... A nemoj mi te fore iz Miloševićevog vremena. Svi znamo da je Vuk Jeremić. Upotrebljavaš reči... Kakve veze ima da li na skijanju? Advokata Stojkovića koji mi je to isto rekao i to sam rekao... Ali zašto je moj prijatelj? Ne. A šta da je na moru? Ali ne sme da kaže, ne sme da upotrebljava termin nemoj komrakom te fore. Ti si moj gost, ti si moj gost i ja tebe poštam. Pa dobro, što... Zašto ti citiraš gde je on na skijanju? Vuk Jeremić me ne zanima što je na skijanju. Naravno da čovek... Pa šta? A na skijanju ne može da da izjavu. Ma može da daje izjavu, nego eto, otišu čovjeka skijanje i sad je bitna njegova izjava. Neke Jeremićeve prijatelje iz Ujedinjenih nacija, kineske nacionalnosti su i odgovarali sudski i tako dalje. Tako da mene ne čudi da je on otišao na skijanje na zapad. Pa što onda pitaš? Drugo, ne čudi me što je napao Vučića zato što je on prodao NIS bez veze za bez para. Čekaj, daleko smo otišli od NIS-a. Napasti Vučića da je Ruske strane su već napale Vučića. Ako vi mislite da su... Tadić, Jeremić, proruske strane. Tako je, Tadić, Jeremić, Miloš Jovanović i pomalo Ponoš i pomalo Boško Obradović, ne mogu da ga se setim. I Boško Obradović. To su najmanje prosrpske političari, to su najviše proruski političari koji su prodali NIS za bedne pare, koji su... Dobro, sad pusti ga da priča. Briga šta bi mi oni rekli. Kakve sad to veze ima? Ja to govorim deceniju, čitavu, baš me briga šta bi mi oni rekli. Doveli smo dva gosta, Milorade. Dobro, slušam, neću. Pusti ih da kažu svoje mišlje. Znači, što se toga tiče? Što se tiče sporazuma, što je mnogo važnije nego ko napada Vučića. Pa to hoću da te pitan sve vreme. Znači, što se tiče sporazuma... Je li to ultimatum? Ne. Mi smo na taj sporazum u ostalom pristali... Ova petorica nisu doneli ultimatum. Jeste završili sa pitanjem? Jesam, izvolite. Jel mogu sad ja? Može. Znači, kada se pominje član 14. Briselskog sporazuma i tako dalje i u ostalom, na kraju Briselskog sporazuma i piše da će se po implementaciji Briselskog sporazuma, koja je nažalost još nije završena, preći na sveobuhvatni, formalno, pravno, obavezujući sporazum. I to je ovo sad. Dobro. Nažalost, nije završena implementacija, nije formirana zajednica opština sa srpskom većinom i namerno kažem ovako, zato što tako piše u sporazumu i odete na sajt vlade i vidite da tako piše. To smo mi potpisali i na to smo pristali. Ima malo razlike kada se pogleda šta znači zajednica opština sa srpskom većinom, a šta znači zajednica srpskih opština. Zajednica opština sa srpskom većinom je nešto što mi možemo da očekujemo i zašto treba da se borimo. Kurti, reci otvoreno. Ne bre, Ahtisaari. I u briselskom sporazumu. U briselskom sporazumu na sajtu vlade Republike Srbije, član 1, uzmite, otvorite ga. Evo, ja molim režiju, neka mu pusti na ovaj, da vidi kako piše. Znači, po meni, prvo treba, meni se čini da je ako nešto se radi od strane medijatora u dogovoru koji treba da naprave Beograd i Priština, Albanci i Srbi. To je najvažnije. Nisu važni ni Amerikanci, ni Rusi, ni Kinezi, ni Francuzi, ni Nemci, niko. Nego mi. Ako nešto postoji od medijatora, što meni se ne dopada u ovom trenutku, to je da mi se čini da oni žele da pitanje zajednice i ovog sporazuma ubace u isti paket kako bi bili sigurni da će jedna i druga strana odraditi sve što treba. Jer se albanska strana sad verovatno plaši... Što niko normalan ne bi pristao na to. Što se, i albanska strana se verovatno sada plaši. To je ne sva albanska strana Priština, nego Kurti, da ako sad formira zajednicu, da možda neće doći do krajnje obavezujućeg sporazuma. Ja razumem da eventualno kod njih postoji taj strah, ali to je, to nema veze. Ali koja je logika pregovarati ako nešto što je malo pre nije, odnosno dobro nije implementirano? Koja je logika? Aleksandre, zar ja to nisam rekao? Prvo valjda prva tačka da se slažeš sa mnom, jer ja govorim da je to nešto što nam se trenutno događa. Pa i tvoj otac se složio da bez Amerikanaca dogovor ne može da se napravi. Pa dobro, kažemo da je danas nije danas
da se baš slažemo. Složio se. U redu. I ako kažemo da danas nedelja je, onda mi slažemo. Slažemo se. Znači, prvo bi trebalo, znači, po mom mišljenju, bi prvo trebalo formirati zajednicu ili barem krenuti u formiranje u smislu usvajanja statuta i svega ostalog što treba. Samo te pitam, kad si već tu, po kom statutu? Pa treba napisati statut, to isto piše u sporazumu. Kako napisati statut? Po našem pravnom poretku treba to reći. Kako je to pitanje? Po našem pravnom poretku. Pa to ne piše u ustavu Kosova. Čekaj bre, čekaj. To ne piše. Gospode Šešelj. U sporazumu to ne piše. U sporazumu piše centralne vlasti Kosova. Ono što je nama važno. Šta onda radi Friedrich Ebert ako je to nije napisano? A to je predlog. Mislim, da li možete da nešto... Oni se bave... Pa to ne mora da se... Ovo je pitanje za mene bilo sada. Prvo predlog. Razgovaramo, Milorade, to je predlog tamo neke fondacije, nevladine organizacije, nebitno što nije formalno. Da li je slučajno, gospode Šešelj, da li je slučajno da se nije formalno? Zašto vi, gospode Šešelj, ne priznajete Ustav Kosova po kome su Srbi? Imaju 10 garantovanih mesta, sede u vladi, godinama su birali predsjednika države i vlade Kosova, imaju srpski jezik i tako dalje. Znači, deo Ustava nam se dopada, a deo nam se ne dopada. Ne. Sem toga, i kada je Kosovo bilo deo Srbije, kad je bila autonomna pokrajina Kosova i Metohija, imalo je svoj Ustav koji je donosila, Skupština Kosova. Evo samo polako, ne priznajem Ustav Kosova zato što bi priznavanjem Ustava takozvanog Kosova kršio Ustav Srbije. Ustav Srbije i Ustav Kosova ne mogu da idu zajedno. Sad u ovom trenutku to ne može da bude tako. Ne piše u Ustavu Srbije da Kosovo nema Ustav. Samo polako. Piše da je autonomna pokrajina i piše u preambuli šta piše. Kada govorimo sada o zajednici srpskih opština i tome zašto tamo neki ljudi učestvuju u nekoj skupštini, u nekoj opštini i tako dalje, znate, kada govorimo o Srbima sa Kosova i Metohije, ne možemo mi da imamo baš, da se stavimo u njihove cipele i da razmišljamo šta bismo mi, kako bismo mi. Dakle, moramo da razmišljamo o njihovom svakodnevnom životu, ipak su oni tu najugroženiji i ipak su ostali, pored svega, na Kosovu i Metohiji, danas za divno čudo, to je nešto što je skoro neverovatno, najveći prirodni priraštaj i najveći demografski uspjeh. Da li u njihovom interesu zajednica? Među Srbima su na Kosovu i Metohiji u srpskim sredinama. Ali pokrati, oni su najugroženi. Oni su najugroženi. I pored toga im se smanjuje broj zato što se iseljavaju. Pa, znate, svakog dana su izloženi raznim pretnjama, šikaniranju, napadima i ostalim stvarima. Zato je potrebna normalizacija. Zato je zamrznut konflikt loš za nas. To mi ne znamo. Kako ako se iseljavaju? I ekonomski je loš. To nismo o tome govorili. Pa iseljavaju se Albanci. Albanci se podjednako iseljavaju i oni iz ekonomskih i drugih razloga. Znači, Srbi se iseljavaju iz istog razloga kao i zbog Albanci. Ne, iseljavaju se i jedni i drugi. To je zato što je Kosovo, ako govorimo o nekakvom entitetu, bez ikakve ekonomske perspektive, života i tako dalje. To je jedina državolika tvorevina, ja ću tako da kažem, koja živi isključivo donacije. Oni nemaju nikakvu privredu. Dakle, oni nemaju nikakvu privredu tamo. Da li je zajednica u interesu Srba s Kosovo? Kada govorimo sada, što se tiče sadašnje pozicije posle Briselskog sporazuma protiv kojeg sam ja bio, ja mislim da to nije bio dobar potez, prošlo je šta je prošlo, narod je očigledno to prihvatio u Srbiji i na tim pozicijama treba Srbija da bude. Dakle, zajednica srpskih opština mora da se formira pre nego što se razgovara o ostalim pitanjima, zato što valjda ne možemo da verujemo nikome na reč, pogotovo ako su nas već toliko puta prevarili. To je zvaničan stav vlade. To je zvaničan stav vlade. Prevarili su Dejtonu, prevarili su Kumanovu, prevarili su rezolucija 1244, prevarili su i Briselski sporazum. To nas je Zapad sve prevario. Možemo da pričamo o svakom od tih sporazuma. Svaki put su nas slagali i varali. Dakle, to treba da bude kondicija sine qua non daljih pregovora. Pa onda da vidimo šta je onda od tih predloga, možda ima nekih drugih predloga za koje mi sada nismo čuli, ali ono što mora da bude naša pozicija i što je najvažnije i prioritet Srbije, mora da bude zaštita srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i zaštita teritorijalnog integriteta Srbije, pošto sve što podrazumeva Kosovo u jedinim nacijama je kapitulacija. I do toga zaista, o tome ne smemo ni da razgovaramo. Da se vratimo na ovaj sporazum. Znači, što se tiče ovog sporazuma, rekli smo opet isto. Znači, da, ja isto smatram da prvo treba da se završi sve oko formiranja zajednice, pa onda da se pređe na utvrđivanje konačnog teksta za
konačnog sveobuhvatnog obavezujućeg. To je završen posao Šormaze. Završen ma nije završen, nije formirana zajednica. Ja se izjavio Petrović da je završen. Ima Petković ova, da je ova obmana koju ste sada rekli, znači, vi ste rekli malo pre. Malo pre ste rekli kako nam to smeta Kosovo u Ujedinjenim nacijama, ne smeta nam u članu 14 Kosovo u Evropskoj uniji. Tako je. To ste rekli vi malo pre, ali tako? Pa iz jednog jedinog razloga... Nisam ja rekao, to je bilo pitanje. U redu, vi ste to pitanje. Ali to je potpisano, tako da si mogu i da kažeš. Znate zašto nam ne smeta Kosovo u Europskoj uniji? Zašto? Zato što mi svi ovde znamo, šta god pričali, svi znamo, ljudi koji rade na vašoj televiziji, ljudi koji ovo gledaju, da neće ni takozvano Kosovo, ni Srbija nikada postati članovi Europske unije. Da je to jedna fatamorgana, jedna iluzija. I o tome možemo da se zalažemo... Zašto 20 godina svi koji se menjaju na vlasti... Pa zato što smatraju mnogi da je lakše da se bude na vlasti ako zapadni pritisak bude manji, ako se deklarativno izjašnjavaju za europske integracije. Samo isključivo iz toga. To je potpuno besmislica, ali dobro. Inače, ne postoji, jednostavno, neće se Europska unija više širiti. Ako kaže nešto Macron, Macron kaže, nema širenja Europske unije, tačka. A onda dođe nama neki ovdje... Dok se ne reformišemo. Nije rekao tačka. Nije rekao tačka. Nije rekao tačka, čak i rekao za Srbiju, da za Srbiju ta njegova izjava ne važi. 80% svog života imam 29 godina. Slušamo o europskim integracijama. Znači, 23 godine to traje. A da se mi nismo pomerili sa mesta početka, a podjednako nam je izvesna perspektiva članstva kao i 2000. godine, a da se samo setimo šta je sve Srbija morala da uradi na tom putu i kakve sve ponižavajuće postupke da preduzme od saradnje sa Haškim tribunalom, šta smo dobili sa Crnom Gorom, šta smo dobili 2008. sa Kosovom. Ne, to smo morali zbog toga što smo članice Ujedinjenih nacija, nego dobro. Da li antijevropske snage koriste Kosovo? A to da su proruske snage i proputinovske snage Boris Tadić i Vuk Jeremić, to možda u to plisti nad realista. Može i kod vas u emisiju. Pa ko je prodao NIS? Ko je prodao NIS? Pa znate, to bi možda bio jedan potez koji bi ja podržao koji su povukli Koštunica i Tadić. Pa dobro, pa i podržali ste. Morate da imate u vidu da je NIS, odnosno prodaja NIS-a, bila u paketu sa Južnim tokom koji je Evropska unija sprečila, koji bi od Srbije napravio gasno čvorište, a 30% vlasništva NIS-a i 30% profita je još uvijek u srpskom vlasništvu. Ok, pošto je prodat NIS, Kosovo je odmah proglasilo nezavisnost, to je bio odgovor na prodaju NIS-a. To je bio odgovor na prodaju NIS-a odmah. Znači, odmah je to bio odgovor. Kad smo počeli da kupujemo rusko oružje, ovi su dali Kosovu da pravi vojsku i tako dalje. Tako je. Pošto nismo uveli sankcije, Kosovo ide u Savet Evrope i apliciralo za Evropsku uniju. Mi moramo da razmišljamo i posledice i nema ko da nas očigledno zaštiti od tih poteza, već godinama, decenijama, a mi se i dalje bavimo nekim bratom iz Moskve koji nam nikad nije bio brat i koji uvek sve radi o svom interesu. Ali ono što je najvažnije... U čemu nam je pomogao? A kad su to Amerikanci radili u našem? Agresija od 24. februara je ubrzala. 14. 41. 2004. 2008. 99. smo mi napravili problem. Više puta sam to rekao i nemam... Pobedili smo NATO, ali... Tako je, pobedili smo... Ti si kriv što te Đura tukao, je li to? Ali on okupirao Kosovo. Da, mi smo pobedili, a oni su okupirali. I to je to. Znači, posledice svega ovog... Vas dvojice se slažete oko nečega što je abnormalno. To je neverovatno. Pa je li okupirano Kosovo? Pa je li okupirano? Pa jeste. Pa kako je okupirano? Znači, smo pobedili. Govorim ovo što kažete za 99. Jednoglasno izglasane od strane i Kine i Rusije. Dragane, pitao sam... Nijednu nije ispoštovala i došli smo da vam bujeje. Molio sam Moštovića da kaže reč, agresija neće. Agresija je bila. Ja sam se borio protiv agresora u tom ratu. Zašto on prizna, a ti nećeš da priznaš? Ali, možemo da imamo račno mišljenje. On je član SNS-a, ja nisam. Ali smo izgubili taj rat. SNS-a. Mi smo izgubili. Bio si član druge partije. On je bio simpatizer, nije bio član. Znači, da pričamo nešto drugo. LDP-a, na primjer, ili tako dalje. Sporazum je bitan. Sad. I zato što nas on vraća, on nam vraća evropsku perspektivu. Samo te pitam, kakve veze Nemci imaju sa tim sporazumom? Pa oni su Nemci i Francuzi su ga kao sastavili, ali je on postao... Nemačka nevladina organizacija Friedrich Herbig. E, ti govoriš kao nema veze sa sporazumom nikako. Znači, Nemačka nevladina organizacija zarađuje ono za što je finansiraju. On priča o sporazumu, a ti priča o nameće svoje rešenje. Čoveče, ona daje novi... Ona ne daje ništa, ona piše. Ona dava nama Srbima da su pripremili...
možda da razgovaramo, ajde da pričamo o Pinokiju, o nečemu drugom. Pa znači, neću da pričamo o tome. Znaš da uvek ovde ozbiljno. Pa nemoj mi treći put mi vraćaš Vidvi Hedberg kad treba da pričamo o sporazumu. Nisi mi odgovorio. Pa što rekao sam ti, nevladina organizacija radi za pare i doviđenja. Ne možeš da kažeš jer tebe nikada ne prekidaju, a mene prekida šesti put me prekida od Moku. Znači, jel mogu da pričamo o sporazumu? Čekaj. Nastavljamo. Postavit ću ti pitanje koje će ti dati priliku da pričaš o sporazumu. Izvoli, Aleksandar. Dakle, kada govorimo o to, brat iz Moskve i ostalo, mi nemamo bližeg saveznika od Rusije. Da nema ruskog veta u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, pitanje šta bi bilo sa Kosovom još 2008. To je poznato. To je poznato. I nije brat, nego je majka. Kako god. Kako god. Koje je stari, koje je mlađa od ćerke. To je jedino u našem slučaju. Mi bliže ništa nemamo i ne možemo svakako da se uznamo u nekoga ko nas je bombardovao i izvršio agresiju na našu zemlju. Ali mi hoćemo zvanično u njegovu društvu. I oteo deo teritorije i okupirao deo teritorije. Mi hoćemo deklarativno. Kako nam je oteo kad smo pobedili? Ko je rekao da smo pobedili, ali nismo ni izgubili. Da smo izgubili na Kosovu, mi više ne bismo pričali o Kosovu. A je li bilo nerešeno? Mi ne bismo 99. Desilo se primirje. Primirje? Pa kako to nema naše vojske tokom primirja? Pa zato što je to bio kompromis koji je tad bilo preduzet, da faktički po međunarodnom pravu Kosovo ostane u Srbiji, ali da nema vojnih trupa. A ko je okupirao Kosovo? Je li Albanci ili NATO? Snage Ujedinjenih nacija. Snage sa mandatom Ujedinjenih nacija. Znači, Ujedinjene nacije mogu da budu okupatori? Ne, koje su posle toga, dakle, preuzeli su potpuno kontrolu Amerikanci i Amerikanci su od 2008. onako zvanično, stali iza bivših terorista, secesionista, koji su bili nekada UČK teroristička organizacija i oni predstavljaju nekakvu sada vlast na Kosovu već 15 godina. Dao sam ti reč, ajde sad. Aj, slušamo nešto, 20 godina potpuno besmisleno, koje nikakvu korist Srbije nema od toga. Nikako za 20 godina da naučiš. Pošto je... Pa ja ne učim glupe stvari, samo budala ne uči na svojim greškama. Razumete? Pa dobro. Znači, mi kao... Znači, neki koji pričaju gluposti od 99. do danas, da nismo izgubili, da smo formalno pravno, da zaluđuju ovaj narod sa glupostima, jer ne rade... Ja ne pričam to od 99. Ja sam od 6 godina 99. Pa dobro, priča neko drugi iz tvoje partije, tako da to nema veze. Vučić je pričao to iz tvoje partije. Pa grešio je. Ali je izgleda. A ne vidim da je na tvojim pozicijama. Ali izgleda da je naučio lekciju. Ne vidim da je na tvojim pozicijama nešto. Ja vidim da se stranka obračunava s tobom. Naročito, mi smo na različiti... Obračunava? Ja nisam primetio da se obračunava sami. Ja sam primetio, je Vladimir Đukanović da kaže i još neki ljudi iz te stranke. Nisam čuo Vladimira Đukanovića da je reč rekao. Znam da me zove stalno da se savjetujemo oko NATO skupštine i da me pita šta da radi. Dobro, dobro. Znači, evo, ja to znam. Evo, pre neki dan je došto u kuriru, što nisi vidio. Nisam vidio. Šta je izašto? Pa objasni mi, ja nisam primetio. Konsultuj se s njim. Vidio sam da sam bio na naslovnoj strani politike sa tvojim tatom, a nisam sa Đukanovićem ništa primetio. Ali bi, očigledno, mi nije bilo ni bitno da primetim. Dobro. Ako ćemo na taj način da razgovaramo. Da li je Vučić nagovestio da ćemo krenuti tim putem normalizacije? Dakle, naravno da je nagovestio da ćemo ići tim putem normalizacije. I naravno da je to jedini mogući put. I naravno da ove besmislice koje slušamo o vetu Rusije, veta Rusije nikada ne bi bilo, zato što Amerikanci nisu budale da puste u Savet bezbednosti neko rešenje koje ne bi dobilo. Znači, oni to nikada ne rade. Tako su i 2015. sa rezolucijom o Srebrenici isto radili. Oni to nisu uradili. Znači, idemo dalje. To smo mi uradili. Oni to nisu uradili. A ko je to radio? Oni to nisu predali. Velika Britanija, ja sam rekao Amerikanci. Bez američke podrške. Velika Britanija je inače najgenocidniji u istoriji. Pa znaju najviše od sada. Oni je genocidu najviše znaju. Jer govorim ja ili govorite i dalje vas dvojice. Samo ja čutim sve vreme. Što se toga tiče, briselski sporazum. Čutim sve vreme. Briselski sporazum je Srbiji doneo nekoliko milijardi evra investicija, preko 400.000 zaposlenih ljudi. To treba reći. Znači, povećanje plata, povećanje penzija i svega. Da nije bilo toga, ne bi bilo tih investicija. A zašto? To su više puta rekli... Koja je uzročno posledična veza između britanskog sporazuma i neke investicije? Zato što imate stabilnost. Kakvu stabilnost? Su pucali pre neki dan na srpsku decu u Štrpcu. Je li to stabilnost? To ćemo... Je li stabilnost ovi uhapšeni policajci i malo barikade na sebe? Ja nisam rekao da su na Kosovu investirali, nego u Srbiji... Pa je li to stabilnost? U ovoj Srbiji su investirali toliko. Nisam ja rekao da su investirali, je li to stabilnost? Da, zato što je stabilna i mirna Srbija i zato su investirali. Šta je... Pa čekaj, ja nešto završim. Evo, samo... Najčešće ponovljena... Stvarno nije završio čovjek. Najčešće ponovljena floskula Aleksandra Vučića, mir i stabilnost. Tako je.
Znači, nije to floskula, mir to jeste važno, to jeste vrednosti. Je nešto zbog čega imamo investicije, ali od kad nismo uveli sankcije, jedini u Evropi, i to je nešto isto što je bitno da se uradi, mi jedini u Evropi nismo uveli sankcije, osim Belorusije. Nije tačno. Uveli sankcije i pridružili se od kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Znači, jedini mi nismo. Nije ni Gruzija uvela sankcije. Nije ni Bosna i Hercegovina. Gruzija nije kandidat. Bosna i Hercegovina je uvela sankcije. A uvela, aha. Da. Znači, sve je to urađeno. Mi sad imamo problem. Sad se vidi da imamo problem sa tim. Zato što imamo i manje investicija, zaustavljen je, recimo, klaster 3 je spreman od leta 2021. da bude otvoren, nije otvoren do dana današnjeg. Tvrdim da ćemo imati ekonomske probleme i svake druge, posle toga jer ekonomski problemi vuku sve ostalo, ako podhitno ne uvedemo sankcije i ako podhitno ne napravimo dogovor oko normalizacije odnosa koja ne znači priznanje Kosova i Metohije i mislim da taj deo, jedan, koji je predsednik odvojio, a čućemo to od njega, gde je rekao da uz jednu značajnu zadršku, rezervu, da to znači da nećemo pristati na predlog, a vi ćete se setiti, ja mislim da sam kod vas u emisiji rekao mnogo pre nove godine ili znači, u nekoj drugoj, da neće, biti, da neće biti čak ni predlog članstvo u Ujedinjenim nacijama u tom sporazumu na kraju. Moguće da i dalje stoji u nekoj naznaci i da je to ta rezerva o kojoj je predsednik govorio, a sve ostalo za Srbiju je prihvatljivo. Mi sa Kosovom kroz plasman roba, ne kažem izvoz, nego kroz plasman roba, imamo veći spoljno-trgovinski ili kako hoćete trgovinski imali smo suficit, suficit nego miliona. Što imaju čak i spoljno-trgovinsku saradnju Rusija i Brazil kao članice BRICS. Ne, što su, oni su pali na 9... Kurti opet neće pušta naše registarske tablice. Znači, mi više prodamo. Mi više prodamo robe u Sarajevo nego što Rusija proda u Brazilu 220 miliona stanovnika. Pa što ako su tako? Vi proverite te statističke podatke, pa ćete vidjeti. Ajde pričamo o normalizaciji. Da li je Vučić izdajnik, kao što kažu, pro Putinove snage, ako potpiše ovo... To je pravo pitanje. Pro Putinove snage, to Boris Tadić Jeremić, to mene zanima. Ja mislim da je ono što je važno za Srbiju sada, da se ne odustane od tih crvenih linija. Dakle, crvena linija svakako jeste sprečavanje Kosova u Ujedinjenim nacijama. I mora i Vučić i svako drugi da bude na tome, jer sve ostalo je kapitulacija. Sve ostalo od toga je kapitulacija. Pristanak na savijanje kičme pred ovim francusko-nemačkim i ostalim planovima... To je kapitulacija. Pristanak na Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Koji god, kako god da se plan zove, a da podrazumemo Kosovo u Ujedinjenim nacijama, to je kapitulacija za Srbiju i to je toliko jednostavno. A šta znači... A šta će Vučić da preduzme? Pazite, ja nisam... Ne podržavam ovo što su ishitreno sada neki se javili, misleći da sve znaju. Ja zaista taj predlog nisam vidio, mogu da sudim ono što je bilo u javnosti. Nekako mi je kontradiktorno da se pre neki dan obavljalo da će 10 zemalja, odnosno da je 10 zemalja povuklo priznanje nezavisnosti Kosova, a sada mi ćemo da idemo ka tome da mi priznamo, meni je to kontradiktorno i zaista u to ne verujem. Postoji nešto, jedna druga opasnost, mnogo veća. Ja mislim da je važno za Srbiju da istraje i da oko tog pitanja postoji opšte nacionalno jedinstvo svih političkih aktera, svih društvenih činilaca, da jednostavno da svi Srbiju stanu iza toga. Iza tog stava odbrane našeg teritorijalnog integriteta, odbrane našeg ustava, odbrane naše države. Kada govorimo o tome. Naravno, kada govorimo o tim sankcijama i tako dalje, sankcije za nas u ovom trenutku bi bile pucanju kolena. Koje sankcije? Sankcije Rusiji. Ne samo što bi mi imali sada tu moralnu sramotu i tako dalje, sa tim bi možda i mogli da preživimo, istorijska bi sramota naravno bila u pitanju, ali kada govorimo o našoj energetskoj bezbednosti, možemo sad pričamo zašto je to tako, ali tako je kako je sada. Ništa od toga nije tako. Mi bismo imali cene, koje plaćaju evropske zemlje kada govorimo za krajnje korisnike, odnosno pojedinačne potrošače, kuće i stanove. Dobro, dobro. To je pet puta više. Čekaj, pogledajte u Velikoj Britaniji koje su cene gasa. Mi bismo se odrekli. A uvođenje sankcije je neprijateljski čin, da se razumemo, valjda nam je to svima jasno. Pa nije. Uvođenje sankcije je neprijateljski čin. A šta, Mađarska nije neprijateljska? Vi hoćete... Znači, Rusija je bila neprijateljska prema nama. Vi hoćete
ruski režim tada jest. Da, ruski izdajnički režim jednostavno jest. A kada vi hoćete da nekom nanesete štetu, vi kada uvodite sankcije, vi hoćete nekom da nanesete štetu i to je neprijateljski čin i to se tako podrazumeva u međunarodnim odnosima. I mi treba da preduzmemo nekakav neprijateljski čin prema Rusima i da očekujemo da, nas, da Rusi brane Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije u sastavu bezbednosti. Izneli ste jasan stav oko uvođenja sankcija. Znači, što se tiče toga, postoji mnogo veća opasnost za Srbiju. Mnogo veća opasnost i mnogo veća šteta nego što je benefit od povlačenja priznanja 10 država članica Ujedinjenih nacija. A to je, ako mi jasno pokažemo da nismo za normalizaciju i za potpisivanje ovog sporazuma, vrlo lako se može dogoditi da 4 države članice NATO i 5 država članice Evropske unije prizna samo proglašeno nezavisnost Kosova, vrlo lako i upravo iz tog razloga što mi pokazujemo da nismo mi nećemo Evropsku uniju. A samo polako, jesu i te zemlje koje nisu priznale Kosovo. Onda je najveća opasnost da Kosovo, te zemlje koje nisu zemlje priznale, zemlje u Evropskoj uniji koje nisu priznale Španiji, Kosovo, jesu oni to radili jesam da su nas vole? Jesam te prekinuo dok si pričao totalne nebuloze o Rusiji. Pa šta ti pričaš, čoveče, znači, pa ti slušaš to? Sad jesu ja vama pričam ozbiljnu stvar. Nisu priznale Kosovo zato što nas vole ili svojih interesa? Kada govorimo ja o Slovačkoj, Španiji, Rumuniji. Evo sad ću vam reći jednu informaciju, a vi ćete videti koliko sam ili nisam u pravu da Slovačka i Grčka uveliko već u svojim diplomatskim krugovima i sa Briselom i Vašingtonom razgovaraju o tome da priznaju nezavisnost Kosova. To su bez obzira na sve ovo. To znači, ja vam sad kažem, to znamo, to čekaj, znamo čak i mi tebi, ovde. Odakle tebi takve informacije? Pa palo mi stempa. Iz američke ambasade. Mislim, poznajem, ne, iz američke ambasade. Znači, pa ako ti kažem da poznajem mnogo ljudi evropskih poslanika i tako dalje, a došao onda sam do tih informacija operativnim jeli radom. Može pa tako. Može i tako. Može i tako. Onda je sve. Ali, postoji da ja kažem ovu stvar. Ako ne uvedemo sankcije Rusiji, postoji ta opasnost. Jer smo, znači, tih 5 država je to uradilo. Dobro. Znači, mi pokazujemo da ne želimo u Evropsku uniju. Ako ne potpišemo sporazum, ne potpišemo, nije pitanje potpisanje sporazum, nego ako ne napravimo sporazum sa Prištinom, takođe pokazujemo da nismo sastavni deo tog sveta. Zašto bi prema nama imali više bilo kakvo neće biti samo povlačenje investicija, nedolazak novih. A kako to možemo da znamo? Meni je najveća opasnost. Jesu to predviđa budućnost? Ja ne predviđam budućnost. Ja sam ovo rekao šta sam rekao. Još nisi objasnio uzročno-posledičnu vezu između britanskog sporazuma i investicija. Uzročno-posledična veza je da Srbija nije sastavni deo toga i... Kako se britanski sporazum i investicije povezuju? Pa to se vidi kad smo potpisali sporazum, je krenulo bum. Krenula je eksplozija. Šta to znaju? Toga. Kako, to znači da nam je taj... Zato što, pored toga, što pravna sigurnost... Šta bi li se onda desilo kad bi se odrekli dela teritorije? Koliko bi onda teko dalje, obogatili se? I tako dalje, najvažnija je bezbednost i stabilnost da bi neki biznismen se opredelio da uloži novac u određeno tržište. A jesmo pre britanskog sporazuma znači, bili u ratnom stanju. Da ti ne, me, da ne bi me... Možete vi da me zaštitite kao voditelj? Da ja mogu da završim... Da ja završim ono što sam počeo da govorim. Jer vidiš da čutim sve vreme. Da, ali Aleksandar ne želi da se ovo čuje. On ne želi da građani čuju. Razgovarajte vas dvojice. Da postoji opasnost. Znači, postoji opasnost ako ne uvedemo sankcije Rusiji. Iako, koje nemaju nikakve posledice po Srbiju, nikakve, ni ekonomske, ni što se tiče gas, gas nije, sankcije ne postoje na gas. Svako može ruski gas i dan danas da kupi. Znači, to nije tačno. To što ne žele da ga kupe u Evropi više, jer ne žele da finansiraju zločinački režim, je nešto sasvim drugo. Ali sankcije na gas ne postoje. Dobro, dobro, dobro. Znači, mi gas ne bismo izgubili. Naftu i onako i ovako nismo kupovali. Nikad više od 15%. I to sam NIS, ruska kompanija, nije kupovala rusku naftu. Tako da, pustite me tih priča, to su besmislice. E, a onda, ako ove države priznaju Kosovo ide u Evropsku uniju i ide u NATO bez bilo kakvog sporazuma sa Srbijom. I nije članica Ujedinjenih nacija. Njih više interesuje da postanu članice NATO i Evropske unije, šta može Srbija da preuzme?
Evo sad ću ja šta može Srbija da preuzme u tom slučaju? Prvo, pet zemalja članica nije priznalo Kosovo članica Europske unije. Još uvek. Oni to nisu uradili ne zato što oni mnogo vole Srbiju i stalo im je do naših pozicija, nego su uradili iz svojih razloga. To je činjenica. Uradili su zbog Katalonije u Španiji, uradili su zbog Erbelja u Rumuniji, velikog broja Čeha u Slovačkoj i tako dalje. Kipar, Mađara. Grci pričaju o Kipru, naravno. Dakle, oni su to uradili iz svojih interesa. Kosovo u NATO paktu ne može da se desi, zato što bi to bio neverovatan presedan da se jedan jedini put desi da neka zemlja koja nije članica Ujedinjenih nacija postane članica NATO pakta. A zašto misliš da je nemoguće presedan da se izvini, to nije tačno, zato što pa zapadna Nemačka osniva NATO pakta, a nije bila članica. Nemojte, molim vas, zapadna Nemačka bila tad u podameričkom, odnosno zapadnom okupacijom. Bila nezavisna država. Dakle, samo ovako, to nije nešto što je izgledno i to jednostavno ne može da se dogodi. Izgledno, jer to su čak i ovi koji su dolazili ovde, govorili u mikrofon, mogli su naši gledalci da vide. To treba da bude nešto. Da su Vučiću nešto rekli, što ćemo saznati sutra. Ja mislim, ne čitam, budućnost ne predviđam. Ja samo znam šta je ono što u našem interesu. A to, briselski spor investicije, uvršćena vize i tako dalje, zašao je jedan tekst u večernjim novostima o tim kaznama kao potencijalnim, ako Srbija se... Pazite, oni vas teraju u sporazumu normalizaciji, po petom kaznit ćemo vas. Posledice. Pa znači posledice. Pa znamo, ali vi kažete da su najviše opet vize. Dakle, to su izmišljotine i do toga ne može da dođe. To nije tačno. Sada, već 1. januara su mogle vize da budu ponovno uvedene, jer je istekao ugovor 1. januara. Prvo u Europskoj uniji se donose odluke konsenzusom. Aleksandra, jer Putin pobeđuje i zato treba da sačekamo sa Kosovom ne samo zbog toga, treba da sačekamo sa Kosovom zbog nas, treba da sačekamo povoljno rešenje, rešenje koje je u našem interesu. Putin svakako pobeđuje, to je glupo pitanje. A kada govorimo samo o tim vizama, samo da kažem vezano za te vize, zašto je to nemoguće? Dakle, u Europskoj uniji se donose odluke konsenzusom, znači svi da se saglase. Dok se ne reformiš. Da li će Mađarska da dozvoli da Mađari idu u Mađarsku bez vize koji žive na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, odnosno Srbije? Da li će Grčka da se potencijalno odrekne stotine hiljada srpskih turista i da uvede vize? Imala ih i uz vizni režim. Investicije, to isto takođe gluposti da mogu tako po političkoj liniji i ne može da se porediti sa situacijom u Ukrajini. To uopšte nije politička linija. Da se kao investicije povuku. Velikih kompanija, ruskih, kineskih, zapadnih, svakih. To smo vidjeli na primjeru Rusije, zato je Huawei otišao iz Rusije. Ali ne možemo da govorimo o tome, zato što nije ista situacija sa Srbijom i Kosovom kao što je sa Rusijom i Ukrajinom. Dakle, zapadna oružava Ukrajinu, tamo je otvoreni vojni sukob. Dakle, otvoreni vojni sukob, a ipak ovo nije. Kad, dokad pobeđuje? Pa također, ja neću da gledam u pasulj. Pobedit će kada pobedi, kada smeni režim u Kijevu nacistički, kada oslobodi ruski narod koji je pod nacističkim jarmom i kada se ujedine sve teritorije bivše Ukrajine sa maticom Rusijom, tada će pobediti. Ne postoje primjeri u istoriji ratovanja, naročito savremeni u poslednjih dva veka, gde je neki agresor napao i odmah nije pobedio, nego dugotrajni rat gde je agresor pobedio. Uvek je pobedio neko koji se brani. Znači, uvek. Ne postoji ni jedan vojni primjer. Rusija je agresor, to je i Srbija rekla u Skupštini Ujedinjenih nacija. Kako je Rusija agresor? Moja država je rekla da je Rusija... A jel, Amerika je bila... Kažeš večernje novosti ili tako nešto. Amerika je bila agresor na kuhu. Amerikanci savjetovali Rusima da se povuku. Nemamo još minut. Pa naravno da se povuku. Da se Rusi povuku ovo oko Bahmuta, jer se sprema... Prolećenje ukrajinskog poziva. Pomenuli su sasvim nešto drugo. Evo, sad ti znaš nešto što... Oni su savjetovali ukrajinsku vojsku da se... Pa vi ste rekli rusku. Izvini, molim te, ukrajinsku... Pa onda, znači, izgubili smo minut vremena na to što si ti pogrešio. Pa čekaj, a što to Ukrajinci ne mogu sami da smisle? Zato što su Amerikanci, zato što Amerikanci imaju jaču vojsku, bolju vojsku, bolje strategije. Zato što se vodi rat između Amerikanaca, NATO-a i Rusije. Pa dobro, Milorade, ako se Putin napao NATO. I zašto Amerikanci nisu izgubili nijednog vojnika, pobeđuju u ratu? Da bi zaštitio Rusiju. Znači, napao je NATO, sad se žali kako Rusija nije agresor, Rusija vodi defanzivni rat. Jer je pročitao na vreme šta su ovi hteli da naprave. Možete da pričate šta god hoćete. Evo i poslednje analize ovih dana, četvrtak, petak, objavljene svugde u svetu,
a inače najviše publikovane u Kini, govore da je Rusija ekonomski gotova 2023. godine. To su rekli još i u februaru prošle godine. Znači, to Kinezi govore. Ne, Rusija je govorila da će Evropa ove zime da crkne. Ja sam bio pre dva mjeseca u Rusiji, jedno tamo nemaju leba da je. Evropa, super, prolazi, ima zalihe gasa, ne kupuje ruski gas, ima energente i sve. Ja ne znam da neko veruje u... Šta prave Milorade, postavi konkretno pitanje, šta pogledaj. Da, vidim šta stavljaju pancire na krovove zgrada. To je bila stvar vežbe. Jesi vidio stvar vežbe? Dokle Putinov režim može da... Vojna vežba bila. Znam, zato ga i pitao. Nije pitanje dokle može Putinov režim da izdrži. Ja mislim da će Putinov režim da padne do leta kada Ukrajinci uđu na Krim. Jer će do leta Ukrajinci ući na Krim. I Krim je to, ta stvar koja će srušiti Putina. Krim mu je napravio novi imidž. Taj film još skoro nećemo gledati. Dobro, vidjet ćeš da ćeš gledati, ja sam rekao do kad, do leta. Češ gledati taj film. Znači, sve se radi, tačno se zna kad se koje naoružanje daje, tako se govori zašta i tako dalje. Što ne dadoše tenkove? Znači, čak i... Pa ne trebaju im Leopardi. Znači, zato što... U ovom trenutku Nemci žele da tebe. Nemci žele da Amerikanci daju Abramse. Abramsi su nepotrebni u ovom trenutku. Tako je. Biće Leopardi dati kada dođe trenutak. A trenutak će biti kada bude za... Drugo, nije to tek tako da date. To mora da se obuče. Evo recimo, primjer za tenkove. Leopardi i Challengeri. Sad tek naši ljudi saznaju da engleski Challengeri su toliko različiti i toliko različitu municiju troše da jednostavno mora na njima da se obučava. Mnogo više. Priča se o tome da ide F-16. Znači, avion. Zašto? Zašto ne F-22 ili F-35 koji su jači? Zato što ukrajinski piloti mogu odmah da sednu u F-16 i odmah da ga voze. Ali na ovima bi morali da se obučavaju. Neće biti ni F-16, ni Abramsa u Ukrajini. Zato što Amerikanci nisu ludi da šalju to oružje u mašinu za mlevenje mesa i da ga Rusi tako unište. Ma daj, to je smiješno. Video sam do sad da uništavaju. Znači, nijedan jedini Himars nisu uništili. To je takva fata morgana, to je takva glupost. Što Rusija postavlja protiv avionske sisteme? To je bila stvar vojne vežbe. Niste pratili vojna vežba u Moskvi. Pa vojna vežba je bila pored granice Ukrajine, pa je bila agresija. To nije specijalna vojna operacija. Ukrajina ne može da gađa Moskvu. Rusija je na kolenima i ostale stvari, pa pogledajte ruske bilanse, pogledajte ruski budžet. Protiv strategije je upotreba nuklearnog naoružanja, koja kaže da je samo defensivno stalno preti nuklearnim oružjem. Pa onda puštaju laži. Pa onda puštaju laži kako nikada nuklearna država nije završila, nije izgubila rat. A Rusija je izgubila rat u Afganistanu, Amerika je izgubila u Vijetnamu. I sve ostale ruske grade. Sada oni koji nas gledaju ne čuju ni jednog ni drugog. Pa ja ne mogu, ja sam govorio, on upada u reč stalno. Ja njemu nikada ni jednom nisam upao u reč. Znači, to govori malo i o nekim drugim stvarima. Ali... Znači, ne mogu da se strpe da čuju drugačije mišljenje. To je katastrofa. A ti ne možeš da se strpiš da čuješ. I sada ti uzem ja mobilni telefon da ti nabrojim koliko je, evo vidiš, istina. Koliko je zemalja u svetu da ista Amerika i NATO bombardovali u istoriji ove civilizacije. Šta očekujemo sutra? O tome treba da razmišljamo. Ja očekujem od Vučića da ne odustane, da ne poklekne, da se ne preda, da izdrži, i to ne govorim samo o Vučića kao da je on tu nešto lično važan, to je paradigma za Srbiju. Dakle, i to očekuje 84% onih koji su protiv sankcija. Srbija ne sme da odustane, Srbija ne sme da se preda. Srbija ne sme da odustane od Kosova. Ko te je sad prekrižio? Očekujem od predsjednika Vučića da sutra stane na brani otadžbine i da ne dozvoli bilo kakve pritiske koje bi imali katastrofalne posljedice za našu zemlju, za naš teritorijalni integritet, za našu državnost. Očekujem predsjednika Vučića da zaštiti državnost Srbije. Ja si vidio da sam mora da ispirujem da bi mogo da završi. Ja očekujem, zato što je on mene napao. Zato što je on mene napao. Znači, ja očekujem od predsjednika Vučića da nastavi da radi ono što je do sada radio, da izdrži, da ne poklekne pod pritiscima koji dolaze od rusofilskih partija i Rusije. Ama ne prekidaj ga, čoveče. Slažu se. Da ne poklekne pred pritiskama Putinovih agenata. Lajčak je Putinov agent. I da nastavi to da radi i da podhitno dovede ovaj proces koji je počeo pregovorima o briselskom sporazumu da do kraja, znači da se završi sa potpisivanjem sporazuma pod hitno koji će Srbiju brzo uvesti u Evropsku uniju, dovesti ovde mir, stabilnost
i ekonomski napredak, da nam se više ljudi ne iseljavaju. Nemamo vrikše ni sekund vremena. Sve ćemo da li će Vučić da postoša Ostojića i Šormaza ili gospodina Kovačevića. Nisam ja ništa savjetovao šta da uradim. Hvala puno, izvinjam se, Dragane, ako sam na prekidanju. Hvala ti puno još na gostovanju. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama, gospodine Šešelj.